Da, ja sam sad zdravstveno dobro, ne baš najbolje. Ušla sam, evo, sa prehlađenom, uhvatio me neki virus kad sam stigla. Stigla sam pre koliko 7 dana iz Amerike. Jako sam uzbuđena zbog ovog ulaska. Imala sam baš mnogo pritisak. Pitaju za Davida u Americi, šta kažu? Pa pitaju svuda u čitavom svijetu i u Americi nas prate. Tako da, zaista, zavrtelo se mnogo, se mnogo ovde priča. Šta kaže Trump? Pa pokaži, prate nas u Americi. Prate nas naši ljudi u Americi. Miki, nemoj da preteruješ. Jel imate vi neka pitanja za mene? Da li ste sa Vladimirom, ne? Pa, kad sam izašla, imali smo neke ove nesuglasice, sad smo sve rešili, sad smo super. Jel ste zajedno? Jeste u vezi? Pa, ima me, pitajte crnogorska snajka. Hvala Bogu, čestitamo neke sa srećom. Živa bila i uženila se. Ovako. Sava živi u baru, s njim se druži, bit ćete sugrađeni. Ne. Posebno ovako imam pozdrav za Miću i za tebe, Miki. Hvala. Od Crnogorca, i rekao je da vodite računa o meni. Vodit ćemo. I da mi kuvaš da ne budem gladna. Vodit ćemo. Opusti se. Suzana, jel mogu? Naravno. Jel imate neka pitanja? Mislim, ovako, ja sam vas gledala, pratila, znam skoro sve priče šta se dešavalo. Znam i ovako šta se napolju dešava, ne smem baš puno da iznosim. Pa nekom postojiš pitanje, a on ti da odgovor, ti kažeš, a kad si rekla ispred tamo i tamo, zašto lažeš? To čuvaj te informacije. Ne, ja rekao, ako hoćete nešto da pitate, šta vam... Drago mi, ja sam rekao 10 puta jedno, ja sam imao o tebi mišljenje, i onda sam rekao ovde, sasvim bila prijatna i to je da bi volio da se vratiš, da ćemo se družiti i to, ali pošto si s Vladimirom u vezi, ja se neću udvarati. To ja sam čak pitao Suzanu, ako uđe stanije, kad se vrati, sve da se uvarimo, ona je rekla, Bože, možeš, mi smo drugovi i ja ću tebe da poštujem, zato što si s Vladimirom u vezi i dobro došla. Hvala, bolje vas našla. I meni isto. Dobro ti nama došla. Hvala. Stanije, ja sam te dozivala i prizivala i stalno sam te spominjala. Neki su rekli, ona je otišla u Ameriku, nikada se više neće vratiti. Pa gle, mogu i to da se desi. Bilo je, hoću li, neću. Meni je baš drago što si se vratila. Rekla sam da smo uglavnom vodili uveče lepe noćne razgovore ti i ja. Imale smo par sukoba zbog Vladimira, inače sukob ličnih razmora nismo imali i dobrodošla, prelepa si, drago mi što si ozdravila. Na Zadrugoviziji sam pevala tvoju pesmu. I čestitam na veritbi, da gledala sam. Hvala, i na Zadrugoviziji sam pevala tvoju pesmu, nisu baš lepi komentari bili, jel si gledala? Gledala sam i navijala sam. E sad. Ja bi tebi tu poslala i kostim da ti tu još mu ga malo daš, ali... Pa što mi nisi poslala? Bila si onako, očekivala sam još veće šo od tebe, iskreno. Tada? Da. A jel si gledala poslađu sa Drugoviziju? Čekaj, šta si... Dečko mi je umoran. Jesam. David ima novu devojku, samo da znaš. Anu Korać. Znam. A znaš, dobro. To mi je onako bilo naj... Najteže ti je to palo. To je takav obrt bio da ono zameni Aleksandru u roku 15 sati sa novom devojkom i sve isto radi. To je... Sve se može. Kad se hoće. Stani, ali ćeš nešto sa farbe 4 da se pridruži, sve nas je više. Pa dobro, neka. Lepo vas je videti. A vi ste bili zajedno u jednom rijaliti. Staru ekipu, iskreno. U četvorci, Zorica, ja i Stanio u korektnim. A, dobro, rekao, korektnim. Mada ljubav me onako znala i da me gazi. Malo sam nas te naterala da radiš, jel tako? Bilo to si mi ti zamerila. Nisam volala da radim, bila sam mnogo zaljubljena. Nas ne interesuje.